Platon je rekao da je poezija bliže istini nego istorija. I sami smo bili svedoci toga koliko istine ima u toj tvrdnji, jer je poezija uvek na pravi način oslikavala našu stvarnost. Tako je i danas, pa zato u nastavku govorimo o poeziji. Koliko nam je svima potrebna duboka tišina u kojoj ćemo čitati poeziju i na najbolji način iznova upoznati sebe. Odgovor možete pronaći u knjizi pod baš tim nazivom Duboka tišina, čiji je autor Simon Grabovac, gost jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobrodošli. Bolje vas naš. Knjigu počinjete odlomkom Dno duše. Šta je to u Dnu duše što ste prezentovali u ovoj knjizi? Pa Dno duše je talog velikog iskustva, višegodišnjeg iskustva. Naravno, posle mnogo godina vratio sam se ponovo ljubavnoj poeziji, vratio sam se to dnu i tamo sam pronašao neke bisere ljubavnih doživljaja i događaja koji su me uveli u 5 pesama o ljubavi, koje se nadam da su veoma uspeli, veoma dobre i da zavređuju svaku pažnju. Znači, to je ono što čoveka polako dovodi do ono što ste rekli na početku, do istine, istine koju spoznaje, saznaje sam u sebi i koju pokušava na jedan način da saopšti i s čitaocima i drugima, a koji bi bio prijemčiv za njih. Lepo. I što se tiče daljeg toka knjige, da li je ljubavna poezija u cijeloj knjizi zastupljena ili je prvenstveno na početku? Pa, ljubavna poezija je na početku, dalje slede pesme, neke pesme koje su veoma aktuelne, koje pokušavaju da govore iz jednog sasvim drugačijeg ugla o savremenom svijetu, o savremenom životu, o njegovoj otuđenosti, o uništavanju prirode i svega onoga što čini naš okoliš. I pokušava, znači, da kroz pesmu, kroz pitanje da li će to sve kad uđe u pesmu, da li će to pokvariti pesmu ili će pesma nadjačati i opstati i dalje i naravno da li će se promeniti naš odnos i prema pesmi, a samim tim i prema prirodi, prema svemu onome što nas okružuje i što nam konačno daje život i na osnovu čega i opstajemo. Da li možemo da kažemo da poezija otkriva stvarnost? Pa možemo da kažemo da otkriva stvarnost, ali otkriva malo dublju stvarnost zato što ovaj verbalna stvarnost, ova stvarnost koja je lažna i koji najviše, da izvinete, proizvode mediji, gde se praktično dolazi do izražaja sve ono što je nebitno u ljudskom životu, a ono što je bitno ostaje po strani. Tako da poezija u tom smislu pokušava da ukaže na ono što je bitno, na ono što je suštinsko i da otkrije one bisere ljudskog života koji su svakom čoveku bitni da bi opstao, da bi živeo, da bi mogao da se realizuje kao slobodno stvaralačko biće u ovom vremenu i da bi mogao da bude ne samo voljen i da voli, nego i da bude zadovoljan sa sobom, sa svojim životom. Pa da, nekako ljubav nas i pokreće i održava, je li tako? Nekako sve počinje i staje kada je ljubav tu. Tako je, tako je. Za ovu zbirku dobili ste i nagradu Teodor Pavlović. Moramo i to da istaknemo koliko vam znači nagrada. Primali ste tokom svoje karijere, ali eto, ovo je... Primao sam, ali dugo nisam dobio neku nagradu, tako da je ovo bilo za mene veliko iznenađenje i velika čast. Drago mi je da sam dobio tu nagradu jer je ona značajna zato što je gospodin Pavlović jedan od utemeljitelja nekoliko bitnih institucija koje se nalaze u Novom Sadu. Zato što je na više planova doprinio radu i Matice Srpske i Galerije Matice Srpske i što praktično ne samo da se ukazuje moju poeziju, nego istovremeno ukazujemo i na njegov rad koji je dugo vremena bio zapostavljen i bio u drugom planu. Tako da je to po meni dvostruka nagrada i meni, znači što sam dobio tu nagradu gospodina Pavlovića, isto tako i pokušavamo da ukažemo na njegovu važnost u našoj kulturi. Knjiga se zove Duboka tišina. Zašto duboka tišina i šta za vas predstavlja upravo taj naziv? Pa duboka tišina zato što samo u takvoj tišini svi mi dođemo do sebe i svi mi možemo spoznati samog sebe i svi možemo imati uvide koji su bitni za nas i za naš život. Tako da duboka tišina je ona tišina koja je po nekim shvatanjima iz istorije i teorije ona tišina koja je prelomna u trenutku kada čovjek umire i kada praktično prođe kroz glavu ceo njegov život i kada shvati i ono što je dobro u njegovom životu, a naravno verovatno
se seti i onog, ili se ne seti i onog što je bilo loše. Tako da iz takve jedne pozicije koja pokušava da govori o suštini, pokušavam i ja da govorim i zato je knjiga i dobila. A naravno postoji jedna pesma u knjizi koja se zove tako, tako da je to dvostruki spoj. Po toj pesmi je dobila knjiga, a pesma je dobila po tim dubokim uvidima. Izdavač Duboke tišine i Kulturni centar Novog Sada, za koji ste godinama radili kao urednik programa, da li za okruživanjem radnog veka čovjek se ne odriče kulture, nastavlja da radi u kulturi i deluje? Pa čovjek naravno da nastavlja. Ja pokušavam, evo, već 20 dana čekam da direktor Panaotović mi se javi. Bili smo u nekom kontaktu da pokušamo neku saradnju, da mu ukažem na neke stvari, da pričamo o nečemu. Bili smo u nekom kontaktu, međutim, posle toga sam zvao, čak sam i bio tamo. Ali on se nije javio, ali to ne znači da se neće javiti, jer znamo da on mnogo zauzet i mnogo radi. Ja očekujem evo svakog dana da se javi, da bih na neki način mogao nastaviti svoju saradnju sa kulturnim centrom. I da delujete, naravno. Naravno. I naravno, pored toga ima i drugi poslova, treba pisati. Treba se brinuti o čamcu, ima hiljadu drugih. Mnogo više sam sada zaposlen nego kada sam bio zaposlen. Uvijek ima obavezno. Da, uvijek, tako da. I kod kuće ima posla, tako da je ovaj uvijek život sada sasvim dobio neku novu dimenziju i sve ono što čovjek je odlagao, pomerao i nije uradio, pokušava sada da uradi i da tome da neki smisao i da pokažemo. Moramo, želim da istaknemo, naravno, i da ste jedan od tvoraca Infanta, da ste godinama bili urednik tog značajnog Novosadskog festivala, pa da vas i tako predstavimo dodatno našoj publici i gledalištu. Kako gledate na sve te godine provedene uz teatar? Pa, gledam stvarno sa veoma lepim pogledom, da tako kažem, metaforički, sa jednim rastom koji se dogodio u Novom Sadu. Novi Sad je, kao što znate, imao jedan festival koji se zvao koji se zove i sada, naravno, Sterino pozorje i paralelno sa njim nastao je Infant. Bilo je prvo Malo pozorje, pa Infant. I veoma mi je drago što je taj festival uspio da rasti i da postane značajan festival, znači ne samo za onu teritoriju koju se zvala Jugoslavijom, nego i za evropski, pa rekao bih i za svetski teatar. Tako da učestvovanje u tom poslu je bio veliki izazov, velika obaveza, ali i naravno i velika ljubav, ali i sada, posle, evo, već tri godine su prošle, otkad ne radim, i veliko zadovoljstvo zato što smo napravili jedan festival koji je po svemu pripadao Novom Sadu i koji je emancipovao i Novi Sad i Novi Sad postavio, ono što bi rekli, na širu kulturnu mapu. Sigurno da je tako. Ovde i u Srbiji, Jugoslaviji, Evropi i tako dalje i tako dalje. Da biste poneli knjigu sa sobom, da li biste možda neke stihove podelili sa našim gledaocima? Sigurno imate omiljenu. Imam, da. Jednu strofu. Jednu strofu samo. Može i cela pesma, ali ne znam te reći ovo praviš. Pa evo, samo da vidim. Ima, verujem, dosta toga. Evo, ja sam izdvojio nešto. Da. Tražim drugu reč za ono što je do sada rečeno, za ono što je napisano, za ono što je obećanje, za ono što nas održava i pokreće. Naravno. Ovakva poezija pokreće, je li tako? Naravno. Jel ste vi izdvojili nešto? Evo, ja sam, ali to je malo duža pesma, ne znam da li, ili imamo vremena? Hajde, može. O zraku. Dobro. Bio sam zrak, bio sam za tebe vazduh. Prolazila si kroz mene kao da uopšte ne postojim. Kao da ceo prostor, kao da je ceo prostor prazan prostor i da kroz njega prolaziš samo ti. I što je najgore, ne izazovno, ne s podignutim nosom, nego obično, moglo bi se reći skoro smerno, gledajući ispred sebe, ne oborenog niti suviše podignutog pogleda, više prirodno nego teatralno. Prolazila si pored mene i to me doludila, dovodilo. Tu prirodnost, ta uklopljenost u okolinu, ta sigurnost, odlučnost, kao da je sav ovaj svet tvoj, kao da je život beskonačan, kao da odlaziš u večnost i niko, kao da ne postoji, pa čak ni ja koji sam tu pored tebe, a ne postojim jer me progutalo sećanje na tvoj glas i čini se da nestajem, da propadam kroz zemlju i da ostaje samo jedan mali majušni deo mene koji si prvo dotakla.
Vazduh bio sam za tebe koji ni vjetar ne pokreće i kroz koji ti prolaziš kao kroz. Nema tog poređenja, nema te metafore ni slike koja bi osvjetila to prazninu. I dok sam nestajao, hteo sam, želeo sam, jarko želeo da se pretvorim u svetlost, zrak samo jedan, i da prosijam kroz tebe i da te dotaknem u dno tvoje duše. Odlično, odlično. Simone, predivno, zaista, da. Ljubav je kao zrak, kao vazduh. I hvala vam što ste došli u jutarnji program. Pa evo kako, ne mogu u arteriju, bar mogu ovdje kod tebe. Sredit ćemo i arteriju. Pa treba da. Hvala vam puno. Prijatno, sve najviše. Prijatno. Da, evo, pričali smo o poeziji, tu je ljubav, a gde je ljubav, tu je i putovanje. Tako je.